materino poštovanje, lojalnost i razumevanje, iskrenost i odanost prema svima, a posebno prema tebi i Stefanu, je vidljiva mnogo i napolju. Obojica se u vezi i ona ništa ne očekuje od vas. Da li ti to osjećaš i da li si se zato promenio prema Anabeli i ostalim ukućanima, jer takva djevojka je prijatelj skoro nestvarna. Jelena, ti si anđeo. A Jelena, nisam čuo na početku... O Jeleni se radi. Kome bi se radi? Nije mi jasno baš kako su povezali Anabelu i Jelenu, ali ovaj... Jelena i ja nemamo... Zato što je, ja pretpostavljam, što je stala na tvoju stranu kod Anabele i zaštitila te jedina kod Anabele. Jelena i ja nemamo te neke negativne energije, niti bilo čega, niti ima potrebe, niti ima peckanja nekog između nas. Mi smo to prekinuli što smo prekinuli, drugarstvo, i tu nema šta tu sad da se... Ona se nešto ne petlja. I naravno, i što se mene tiče, postoji naravno to poštovanje, ali opet vidim i sa njene strane da postoji poštovanje, da se ne petlja previše u vezu Lune i mene, i tako da... Majo, čekaj. Ne mislim da je to povezano sa Anabelom, niti ima bilo kakve veze sa Anabelom. Anabela i ja imamo konflikt lične prirode, znači meni se nije... Majo, bre! Meni se... Ogledajte na drugu stranu. Čekajte, ljudi. Ima čak i klepa ruši. Ne poštujete Marka, mene briga. Nema veze. Marko. To je jače, to je emocija, to je jače od njih, nek se svađaju, tako da... Anabela i ja imamo konflikt od početka, tako da... To je konflikt isključivo lične prirode i nema apsolutno nikakve veze ni sa jednim ovde za drugarom, ni sa Lunom, ni sa Gagijem, ni sa bilo kim. Znači, ja to kažem, to je od početka između Anabela i mene. Smatram da je imala pogrešan pristup. Kad sam ja u pitanju, i to je to, ništa sad tu... Bi mogo da dodam na to pitanje. Skini honorar, da viš kako možeš. To je to. Hvala. Jelena, ćeš da dodaš nešto? Pa dobro, ja... Ili ćeš mu otpevati, nisam ni metar od tebe. Ne, pa jeste, ja i Stefana i Marka gotivim. Stefana, naravno, on mi je negde ovde broj jedan. Što se tiče drugarstva, prijateljstva, nikad nisam rekla lošu reč, niti ću reći, zato što u ovom trenutku to ne mislim. Kad mislim, naravno da zameram tu neke situacije, stvari, ali to je sve banalno u odnosu na to kako ja njih gledam i doživljavam. Tako da... Da, hvala gledalcu što me je nazva Anđelom. Hvala. Idemo dalje, pitanje za Gagija. Gagi, tukao si krvnički.